prolećnu premijeru pred domaćom publikom, fudbaleri Budućnost Krušika imaće u subotu protiv Kragujevačke Šumadije 1903. U duelu sa timom koji je u drugi deo šampionata ušao pobedom protiv Sloge iz Kraljeva, Valjevci će ciljati prvu prolećnu trojku, sećajući se jeseni trijumfa prvog u šampionatu na stadionu Bubanj od 3-2. Umeđu vremenu, jedan od najstarijih srpskih klubova formi je snažniji tim i jasno je da polene Duška Badovića čeka ozbiljan posao i rudarskih 90 minuta na Krušiku. Pa posle prvog kola i nerešenog ishoda u Mihajlovcu očekuje nas jedna tvrda i teška utakmica kući sa Šumadijom iz Kragujevca. Radi se o veoma mladoj ekipi koja je isto igrala i prošle godine. Sad je, što se kaže, još iskusnija, sa još 4-5 starih igrača koji će pokazati verovatni kvalitet i doći ovde, ako ništa, da se odbrane 90 minuta. Kako je očekivanje što se tiče igre tvog tima? Pokazali ste, da tako kažemo, i neku boljku, tu neefikasnost u prvom kolu. Pa prvo kolo samo po sebi je neizvesno, to je se pokazalo i ovaj put. Bilo je dosta duela, znači tvrda utakmica bez ikakvih rizika, ali s takve igre smo stvorili dve izgledne prilike. Imali smo još par šuteva, međutim nismo uspjeli da krunišemo golom i pobedom, ali smo na kraju mogli da primimo gol. Tako da u nekom slučaju taj bod će nam dobro značiti ako uspijemo sutra da pobedimo kući. Neki start prvenstva nagoveštava zanimljivu borbu za sam vrh tabele. Pa nagoveštava, eto vidite, Mača kući nije pobedila, Smederevo izgubilo, od te tri ekipe mi smo izvukli najpovoljniji rezultat. Očekuje nas veoma teška utakmica, jedan dobar protivnik, kvalitetan, koji u svojim redovima ima nekolicinu kvalitetnih proverenih igrača koji su igrali viši nivo takmičenja nego što je Srpska liga. Ja sam tokom nedelje pričao sa svojim igračima, upozorio sam ih na kvalitete tih pojedinaca i kvalitet tog tima. Mislim da moramo uložiti mnogo truda, znanja, napora da dođemo do tri boda koja bi nam bila veoma važna za nastavak ove prolećne trke. Vidimo da ste radili dosta i na realizaciji na današnjem treningu, pretpostavljam i u toku nedelje. Pa jeste, prava je šteta što u Mihajlovcu nismo krunisali bar jednim golom one dve situacije kada smo išli jedan na jedan sa golmanom Mihajlovca. Međutim, bitno je da mi skupljamo bodove, da ne gubimo utakmice i da ostanemo u toj seriji nepobedivosti. Kažem, mogu biti zadovoljan tim nerešenim ishodom sa te prve utakmice, ali još važnija je ova koja nam predstoji protiv Kragujevca, koji je veoma, veoma kvalitetan protivnik i ta pobjeda bi donela značaj i tom bodu iz Mihajlovca. Kakva je neka kadrovska situacija pred dolazak Kragujevčana? Pa dobro, Stevanović ima par kartone, ali o njegovom nastupu ćemo odlučiti sutra. Tokom nedelje Ilić i Sevi su se žalili na prehladu i na temperaturu, preskočili su nekoliko treninga, danas su u trenažnom procesu i očekujem da će sutra biti spremni za ovu utakmicu. Meč je na programu u subotu od 14:30 uz direktan prenos na VTV-u.